drugstore, da kupim cigare, umoran i sneg. I uvek u uglu kraj kase, dočeka me osmeh njen. Kako ste, pita, i kusur mi daje, dok pakuje cigare, ja vidim da joj oči sjaje. I samo na tren, a ruke nam se taknu, dok novac uzmem, a onda izmaknu. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Se gledamo kraj kase u uglu, a onda drugi na red dođu i naših par minuta brzo prođu. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni. Mi smo jedno drugom uvek govorili vi, ali nam se nisu ostvarili naši sni.